I poslije ima ljudi, ja sam Michelangelo TV, da ću im igrati jednu igricu, a to je City Car Driving. Tu je samo Crazy Games TV, pozdrav ljudi. Mega Gaming Show TV. I evo, ajde da igramo. Ja igram drugi, ja se znao. Ja sad neću. Pogledajte kako je to lepo, vozi. Ko pijana budala. Ja nismo ko pijana budala. Jebi ga. Sada igra Crazy Games TV. Vidite, niko Da li će nisam. uspjeti? Ovo je pitanje. Ovdje pokazuje. Šta? Pa da skrećeš. Nisam išao odavno. Sad igram Mega Games. Mega Gaming Show. Ćao, ja sam... Ćao, ja sam. To je Katićeva dvojka. Mislite da je Jola to? Jola to. Uđu. Neki se drugi. Neki kaže da je pijano. I kao će ti? Nisi spao? Prva krina. Dobro je. Igram sam. I kako prošlo bilo? Baš. Eto. Obavezno sub na moj kanal Crazy Games TV, Za slikaj. pičku mater, nemojte ljudi. Šalim se. Evo, opet krenula slika je. Slikaj televizor, ako piše CGTV. Zeleni. Green, zeleni. A moje titule. Zeleni, green, Holandija. Ne, pao sam. Sad igra Michelangelo. Michelangelo TV. Inače, Mega Gaming Show ima pretezu. Aha, šta si uradio, majke? Izašao. Sad igram ja. Ju, pičku materinu. Ona tamo notica. Ano, ja sam baš. To je Božeće. To je najbolje. Nemoj! Ne znam, sve. Čekaj bre. Da ja. Sad igra Crazy Games TV, izvinite ako sam malo promukao, da sam te puno igrao. Sakina baba. Mi je tela da mu ispruži jaje. Sad Mega Gaming Show TV. Kad sam stisala gore. To je nešto drugo. Možemo. Kad ti je? Michelangelo. Ja sam žaba. Ja vozim ovako da vozim. Bila kak ja vozim, ovako požam. Ako nikad neću isto. Pičku je na. Jebo najpući. Michelangelo. A, Ćao, ko sam išao? Ćao, ja sam onda... Ma, pičku mater. A moj reći počeo svira. A on, ćao, ja sam... Što ti sestri? Pada sa krivine. Majke, ti kažem, pogledaj samo što ne pada. Ma palaj, palaj. Samo što nije. Kako je lepo. Što? Jebo majku, kad ću... Koliko igraš? Puno. Mlade pa vodi. Prećeo miš. Da, prećeš ti 42 na včiće. Vidjet ću. Evo ga, start. Evo ga, Ćao, čao. I evo ga. Mega Gaming Show je prešao. Ljudi moji.
vozim... Znaš šta vozim jebo majko? Kamion! Jesi spao? Jesi spao? Nisam budala, vozim kamion. Gledajte ljudi, vrlo profesionalno i uzbuđeno. Ja, ljudi. Ništa ljudi, doćemo prekinuti klip. Nemoj. Da se igraćeš posle. Ne prekidaj klip. Ljudi, ono, pozdrav. Vidimo se.